kućo. Dođi, dođi. Dođi, snimamo se na slobodi, dođi. Dođi. Dođi, vidi, vidi Jelena, vidi Jelena, vidi Jelena, vidi Jelena, vidi Jelena, te snima, pile, vidi. Ih. Kako te Jelena slika? Dobre. Opa. Jedna. Aj vam pijet vodi. Oj. Sad vam pijet malo vodi. Oj. Pa kuj će mala? Imalo vode, vrne. Imalo vode, srce. Ajde. Ajde. I skoro je prošla ono pera. Pa što si tako jedan nemirni pas? Ja sam. Ona je temperamenta, to nije normalno. To nije normalno. Curici. Jelena ti slika, vidi Jelena ti slika, vidi, vidi Jelena ti slika, vidi. Čekaj, ja ću vam obići Jelena pa to sada tebi. Baš lijepa. Ajmo, završni kadar neki. Završni kadar skakanje. Završni kadar, zapetljala sam. Ajde, ajde. Ajmo, dođi, dođi, dođi. Dođi, dođi, hop.